Mail od urednice. Da vidimo šta kaže. Teme dana. Bla, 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 bla. Hej, pst! Treba mi pomoć. Kaži, Maki. Urednica mi je zadala danas teme koje moram da obradim, znaš. Prva je potrošačka korpa. Šta je to, lutko? To je ono bez čega ne možeš da zamisliš svoj život u toku jednog meseca, a mora sve plata da ti pokrije. Pa kapiram, to je lako. Veštačke trepavice, manikir, pedikir, frizer, kozmetičar, to. Ne, Maki, to su stvari bez kojih bih umrla ukoliko ne možeš da ih priuštiš. Pa ja bih umrla bez toga. Umrla bi i bez vode i hrane. A, da. Misliš ono kao običan čovek i to? Da. Razumem. Jasno mi je. To je nova misija za Maki. Dobro, idem da radim. Hvala. Hej, kolega! Ti mi deluješ obično. Dođi da te pitam. Šta je u tvojoj potrošačkoj korpi? Pa ono, hleb. Mleko. Hleb, mleko. Mleko? A sa kojim procentom masti? Znaš da čovek u tvojim godinama ne sme da pije masno? Jer šta ako se razboliš, a svi lekari otišli u Nemačku? Šta ćeš onda? Čini mi se da ne razumem šta me pitaš. Zašto ti vičeš na mene? Ti si od te masnoće tačno agresivan. Znam ja takve kao ti. Ti si onaj što voli plastične kese, ne voli drveće, ne voli novogodišnju rasvetu. A kad smo već kod toga, kada će novogodišnji ukrasi? Maki, stvarno ne znam. Ne znaš? Da, znam ja takve kao ti. Ali da bi saznao, moraš da ideš na sajam knjiga, da čitaš. Maki, ja čitam. Čitaš, vidim ja to, ali to te čini depresivnim, melaholičnim, posebno u jesen. Nisam depresivan, Maki. Dobro, znam, ti si kao ona Marina Abramović, staložen, moderan i... Ode? Ma dobro, i onako sam sve teme obradila, Maki carice. Ali nisam ništa snimila. Ho! Thank you.